mikrobiolog. Imam ih više, ali da kažem, put kojim se ređe ide. U stvari ljubav, onaj početni deo o aerodromima. Veranički prsti. Ne, ovo je prekratka rubrika za moje blamove. Crne kose, ali samo ako ja pevam. Znate kako se ja zabavljam? Legnem u 9:30 svake večer, ako izdržim, to je fenomenalno sa decom. Vi vidite kako se, ali meni je ono provod mog života.